Kostiću, nastavlja se ono što ste najavili da će direkcija tokom ovog perioda uraditi dosta toga na prostor Pirotske opštine. Evo nas u Gnjilanu. Tako je, ovo je jedan od finansijski manje vrednih poslova, ali verujem za meštane jako značajan, pošto je mesna zajednica izrazila želju da ovaj projekat stavi na neki način pod prioritet i mi na ovaj način odgovaramo njihovom zahtevu. Radi se o asfaltiranju jednog sokaka ovde u naselju Gnjilan dužine 100 metara, nekde oko 350 kvadratnih metara asfalta i vrednost radova oko 800.000 dinara. Vidite, trenutno se vrši asfaltiranje, a uređen je i kanal pored puta, tako da je rešen i problem odvodnjavanja ovih voda koje su ranije zaista stvarale problem. Ko je dobio posao? Preduzeće za puteve Niš je dobilo na tenderu, a kao što rekao ste, nas u narednom periodu, pre svega jul, avgust, septembar, bit će udarni za direkciju, pošto su sve javne nabavke pokrenute, očekujemo vrlo brzo potpisivanje ugovora i ovo je pravo vreme, letnji period, kada možemo da radimo na asfaltiranju, jer asfaltna masa mnogo bolje se ugrađuje na ovim višim dnevnim temperaturama. Gde se selite dalje? Sledeće radimo raskrsnicu kod Poljske Ražane, koja je saobraćeno jako opasna. Sledeće nedelje će i ona biti asfaltirana i asfaltirat ćemo Samuilov sokak u kome je takođe rađena i javna ulična rasveta. Koje su iznosi to Poljska Ržana, koliko otprilike će koštati? Pa vidite, tamo su radovi negde oko 2 miliona i Samuilov sokak oko 4. Ono što nas tek čeka, to su veći radovi na asfaltiranju, krpljenje udarnih rupa u gradu, selima i asfaltiranje preko po Poljskoj Ržani u Krupcu. Tu će biti negde oko 25 miliona dinara uloženo samo u asfaltnu masu, tako da siguran sam da ćemo dobiti mnogo bolje saobraćajnice, a radit ćemo i na odizanju šahti i slipnika koje su sada u denivelaciji u odnosu na kolovoz i predstavljaju opasnost za saobraćaj. Iskoristit ćete da leto završite sve planirano? Svakako, sve što smo planirali gledat ćemo do kraja septembra da završimo, a naša ideja je da već od oktobra meseca imamo plan i program rada za sledeću godinu i da sa lokalnom samoupravom polako planiramo šta ćemo raditi već sledećeg godina.